Riz God, šta da vam kažem, ono... Elem, šta sam teo? Da. Znači, mi smo sad bili u ovoj nekoj svađi, da, fleksovanje klasično. Bili smo u ovoj nekoj post-raskinoj svađi, okej. Ti si bio u svađi sa mnom. Dobro, ali ti si mene isprovocirala da... Dobro, ja sam tebe isprovocirala, ti si uzvratio. Kvit. Dobro. Ja sam se izvinio, ja sam preterao sam malo, nisi zaslužila to. Dobro, Nije, Kako se zove? Ni ja nisam zaslužio da li posluš moje neprijatelje. Nisi, ja sam se izvinila. Respekt za nju, bla. Znaš šta sam teo da uradim, kada sam se baš iznervirao. Bio sam, sad ću i jebati sve po spisku. Teo sam da uzmem kola i da ih prodam i da doniram u humanitarne svrhe. I onda kažem, bolje nekome kome više treba nego njoj. Istina, ja potvrđujem. Shvatio sam da je to malo ekstremno i da sam malo poludeo previše. Pa malo si poludio kad ti toliko iznervirao jedan ripost. Tako da ga voziš u zdravlju i veselju, da se te služi lepo. Treba da ga odvedeš na servis. Znam. To ćemo rešiti. Treba da mi kažeš gdje da ga odvedem na servis. Poslije će Tigora ti to reši, pa ti onda sledeći put sama. Jer treba ja da vozim Brabusa na servis. Dobro. Jel možeš sada da nastaviš da živiš bez mene? Eto što pričam. Alo bre, ja sam alfa. Ja kao znaš, jel mogu ili ne mogu, ajmo te.